7:39 minuta, otvaramo jednu, čini se, jako zanimljivu i vrlo aktualnu temu kod nas. Poslednjih dana upravo zagađenje vazduha i koncentracija PM čestica koja je iznad dozvoljene ukazuje da udišemo zagađen vazduh, naročito u velikim sredinama, pa se neretko kada je tiho vreme dešava da naši najveći gradovi budu jedni od najzagađenijih u Evropi. Razlog za to su, naravno, kotlarnice koje još uvek rade na mazut, razlog za to su i domaćinstva koje se greju na čvrsta goriva, pre svega na ugalj i drva, ali razlog za to su i automobili, izduvni gasovi iz automobila. Situacija je ozbiljna, s druge strane, i zbog koncentracije vazduha, a i zbog toga što kažu da polako postajemo groblje automobila za Evropu. Mnoge zemlje u okruženju već su uvele neke nove standarde, tipa zabrane uvoza motora sa standardima Euro 3, o tome se govori kod nas, postavljaju se i starosne granice i pokrenuta inicijativa za izmenu nekih zakonskih odredbi koje bi imale za cilj da vozimo, e sad to je prvi deo priče, vozimo jel da mlađa vozila, da vozimo automobile koje imaju manju koncentraciju izduvnih gasova sa ovim savremenim motorima. A podaci za ovu godinu još nisu sistematizovani, ali u prošloj godini uvezeno je 80.000, zapravo tačnije 82.000 polovnih vozila, od toga bezmalo 60.000 na dizel. Dakle, 60.000 dizelaša koji su definitivno jako, jako popularni u Srbiji. Takođe, ukoliko bi se ispoštovali svi aktuelni standardi, kaže neka statistika i procene stručnjaka, više od 1.000.000 ljudi ne bi moglo da registruje svoja vozila. Već sada oni koji se bave trgovinom vozila kažu ukoliko bude novih standarda, uvedeno nekih novih standarda, da će cena automobila u proseku biti viša za oko 500 evra. I sada dolazimo do onog što je odraz stanja, materijalnog stanja u društvu. Jeste sve to lepo kad se kaže za čisti vazduh, jeste to, to je lepo. Ko ne bi bio srećen da je neka vlast u državi, da njegovi građani voze nove automobile kao što je negde u svetu, ali ako uzmem u obzir da se do pre samo desetak godina da se vozili Jugići, Lade, Trabanti, Varbuzi, stari Opeli, uzimajući to u obzir sa vremenom sada kada ipak taj uvoz, slobodni uvoz automobile je omogućio da neko kupi novo što je objektivno za evropske standarde staro, dolazimo do zaključka da nam treba para, da smo jesto siromašeni i da naši ljudi jednostavno su presrećni kada kupe i auto za, a kažu kupuju se u rasponu od 1.500 do 2.500 evra najčešće automobili i za njega je to novo auto. Kako pomiriti te dve krajnosti? Da li može uopšte se pomiriti te dve krajnosti? Jedna je realno stanje naših građana i domaćinstava, gde nema para za auto, recimo, od 5, 6, 7 hiljada evra, gde je nov auto onaj koji se plati 2 hiljade evra, i s druge strane, gde smo suočeni sa objektivnim zagađenjem vazduha. O karakteristikama svih tih motora i mnogim pojedinostima sa čovekom koji je angažovan i koji radi dugi niz godina i predaje, i to je njegova struka na Mašinskom fakultetu u Nišu, ali čovek koji je u stalnom kontaktu sa Agencijom za bezbednost u saobraćaju i koji prati ovu problematiku, profesorom doktorom Bobanom Nikolićem sa Mašinskog fakulteta u Nišu. Gospodine Nikoliću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Izvinite, uvod je bio malo duži, ali morali smo i jednu i drugu stranu da stavimo onako na tasove vage pa da merimo koja će da prevaga. Šta reći na samom startu? Da li je ova inicijativa dobrodošla ili ne? Vaša ocena. Pa pazite, a kad gledamo zagađenje vazduha, ako posmatramo sa tog aspekta, i ako posmatramo sa aspekta gomilanja starih vozila i tako dalje, svakako je dobrodošla. Evo, svedoci smo koliko je samo autoplaceva u Srbiji, koliko je ponuda automobila na ovim oglasima, kupujem, prodajem i polovni automobili, to je da, a u ostalom, i znamo da samo 2-3 hiljada automobila leži na slobodnim parking mestima u Nišu, a koliko je samo placa, dovoljno da krenemo od trošarine prema banji, pa da vidimo. Pa jeste, to je zaista tačno, to je dobro za pažanje. Ja bih samo dodao u vezi vašeg uvoda,
da to što smo nekad vozili vozila koje su starija, kako ste vi spomenuli, trabante i tako dalje, jeste, to je tačno, oni su bili mnogo veći zagađivači nego što su vozila sa Euro 3 normama, ali treba imati na umu da je tada broj vozila bio znatno manji nego sada. Da, realno je 2021. godina, ali tako, to je između ostalog i Okanović i u Savetu za bezbednost govorili da se ukinu Euro 3 motori. Da li je to realna godina? Po vama. Kako mislite da se ukine? Da se ukine uvoz automobila sa pogonom Euro 3. Inače, svi to kažu da oni koji već voze automobile sa standardima Euro 3, Euro 2, neće njima biti zabranjen na vožnje u Srbiji. To da razjasnimo odmah, da. Po onome što je informacija data kao neka preliminarna, znači taj propis još uvijek nije donešen, znači bit će zabranjen uvoz upotrebljavanih vozila iz inostranstva koji su sa normom Euro 3. Možda će biti i nešto pooštreno, to u ovom momentu ne znamo dok zvani... Ali se govori o tome. E sad, ajde da nam pojasnite razlika Euro 2, Euro 3, Euro 4. Ja se raspitivo malo pa kažu, jedan je samo moment koncentracije izduvnih gasova, postoji još mnogi parametri koji određuje da li je jedan auto sa standardima Euro 3, Euro 4. Možemo to da čujemo? Možemo, naravno. Pazite, znači, te euro norme su donešene za Evropsku uniju i naravno i Srbija kao zemlja, država koja je na putu, da kažem, priključenja Evropskoj uniji je to prihvatila. Inače, ove norme postoje samo pod drugim nazivima i sa možda različitim nekim podacima koje se malo razlikuju, ali se, recimo, mogu da se razlikuju. Postoje i u Americi i u Brazilu i u, ne znam, Japanu i tako dalje. Samo je drugačiji standard. Znači, to de facto svuda u svetu postoji. Što se tiče ovih naših normi, odnosno euronormi, kad govorimo o tim normama, prvo treba reći da su one različite za različite kategorije vozila. Znači, da li je to putničko vozilo kategorije M1, ili je M2, ili M3, ili je, recimo, teretno vozilo kategorije N1, N2, N3 i tako dalje, one su različite. Ovde za vas i za nas i za gledalce, naravno, najinteresantnije su norme koje se odnose na putnička vozila, znači kategorije M1. I te norme, kad njih posmatramo, znači opet sada posmatramo ih za vozila sa benzinskim motorom, odnosno sa vozila sa dizel motorom. Znači, različite su. Kod benzinskih motora euro norme prate koncentraciju, odnosno emisiju ugljen monoksida, nesagorelog goriva, odnosno nesagorelih čestice goriva, u oznaci je to HC ili CH, prati se azotni oksidi. I od Euro 5, odnosno Euro 6 normi se prate i čestice. Što se tiče dizel motora, znači prate se ugljen monoksid, prati se azotni oksidi, NOx, prate se HC, znači nesagorele čestice goriva, i od početka uvođenja ovih normi se prate čestice, to je ovo što vi kažete PM. Tako da tu postoji mala neka razlika, to je iz razloga zato što prilikom sagorevanja ove dve različite vrste goriva imamo nešto različitu koncentraciju ovih sastojaka u izduvu, odnosno u izduvnim gasovima. Euro 3 norme u odnosu, recimo, na Euro 1 norme su nešto rigoroznije. Nije to velika razlika i to u pogledu CO, znači ugljen monoksida. Što se tiče, recimo, HCA, znači nesagorelih čestica goriva, one uopšte nisu ni sadržane bile u Euro 1 i Euro 2 normi za putnička vozila kategorije M1. Tek su počele prvi put da se pojavljuju u Euro 3 normama. Isto važi i za azotne okside. Od Euro 3 normi, pa sad do Euro 6, se pojavljuju svi ti parametri i pride u Euro 6 normama za benzinske motore, odnosno za vozila koji imaju benzinske motore, se pojavljuje i PN, odnosno broj ovih čestica PM-a. Znači, ne samo koncentracija, nego... Znači, svi ovi podaci su, recimo, dati u gramima po kilometru. I sad, recimo, za ugljen monoksid, granična norma za Euro 3 standard je 2,3 grama po kilometru. Za taj isti ugljen monoksid, granična vrednost Euro 4, Euro 5 i Euro 6 je 1 gram.
E, to je već značajna razlika. Znači, to je više od 50% u minusu. Znači, ako ste imali 2,3, a sada je 1, to je značajan napredak. Tako je. Što se tiče HC-a, znači nesagorelih čestica goriva, tu je razlika 50%, znači 0,2 smo rekli kod euro 3, euro 4, 5 i 6 su na 0,1, znači 50% umanjenje. Drugim rečima, ako imate vozilo koje je euro 5, ono ne bi trebalo da, odnosno ako su svi sistemi ispravni na vozilu, ne bi trebalo da emituje više od 0,1 HC-a, grama po kilometru. Što se tiče azotnih oksida, Euro 3 norme su kod benzinskih motora 0,15, Euro 4 je 0,08, znači to je već skoro 50% manje, a Euro 5 i Euro 6 su još manje, znači 0,06 grama po kilometru. Tako da je to, da kažem, značajno sa aspekta... životne sredine. Tako je, zaštite životne sredine. Kod dizel motora situacija otprilike ima sličan trend. Recimo, Euro 3 norma ima CO2 dozvoljenih 0,64 grama po kilometru, a Euro 4, 5 i 6, 0,5. Znači, to je nekih, recimo, 20% manje. Što se tiče azotnih oksida, to je posebno bitno. Takođe, znači, kod dizel motora za putnička vozila Euro 3 norma je 0,5 grama po kilometru, Euro 4 0,25, Euro 5 je recimo 0,18, dok je Euro 6 0,08. Znači, to dođe negde 6 puta manje azotnih oksida nego što je Euro 3. A što se tiče čestica, čestice su u Euro 3 normi 0,05 grama po kilometru, a kod Euro 6, Euro 5 normi su 10 puta manje dozvoljene. I imamo sumu azotnih oksida i HCE, odnosno nesagorelih čestica goriva, kod dizel motora Euro 3, to je 0,56, a recimo Euro 5 je 0,23, znači to je opet više od 50 i tako dalje, a Euro 6 je 0,17, znači... Dolazimo do zaključka, profesore, da bi jako bilo dobro da se u Srbiji voze automobili sa standardima Euro 5 i Euro 6, automatski bi 50% zagađenja vazduha bilo manje. Međutim, ajde da kažemo, u toj kategorizaciji, da li je Euro 3, da li je Euro 4, ulaze i rezultati testova za bezbednost karoserije, nivo buke koja se emituje, stepen reciklažnih materijala koji se ugrađuju u kvalitet i ergonomiju kabine. Još mnogi, mnogi drugi faktori određuju da li je to Euro 4 ili Euro 5, a Euro 5 ili Euro 6. E sad, ali šta ćemo sa vozilima? I to je slučaj kod nas da su mnogi skinuli katalizatore, pa zatim izbacili DP filtere ili pak one takozvane EGR ventile. I onda mi imamo auto koji je standard Euro 4 ili Euro 5, ali bez toga on je Euro 1 ili Euro 2. Da, da. Što je slučaj kod nas, između ostalog? Da, imamo, naravno, to se dešava. Znači, pazite, to je interesantno kod motoristike, odnosno generalno kod razvoja motora. Znači, jedan dugi period se pokušavalo da se produkti sagorevanja što više izbace iz cilindra. Znači, da imamo manje njihov sadržaj u taktu usisavanja i tako dalje. Međutim, kako su se ove norme pooštravale, nalazila su se različita tehnička rešenja da se norme zadovolje. Jer vi kao proizvođač vozila, znači kad vam stupi jedna norma, vi ne možete da plasirate vozilo na to tržište ako to vozilo ne zadovoljava tu normu. Što se tiče sada tih uređaja, ima ih dosta. Mislim, njihov princip je uvek se, da kažem, svodi na to da koncentracija odgovarajućih komponenti, ovih koje smo spomenuli, štetnih, u izduvnim gasovima bude što manja. Pa eto, recimo, taj EGR ventil koji ste spomenuli, on radi jedan paradoks s aspekta razvoja motora i tako dalje. On vraća određenu količinu izduvnih gasova u usisnu granu i time snižava, da kažem, maksimalnu temperaturu sagorevanja. To je aspekt koji nam pomaže da imamo manje azotnih oksida u izduvnim gasovima.
Što mi rekao da je moj profesor, prijatelj, kaže, stavi mu masku za gas i pusti ga da trči 100 metara. Ili ima i drugih primjera koji nisu baš za televiziju. Da, ima i drugih primjera. Hoću da kažem, znači, tu postoji, znači, ozbiljni problemi kod smanjenja sastojaka, štetnih sastojaka u izduvnim gasovima. Recimo, imate i taj paradoks azotnih oksida i nesagorelih čestica goriva. Znači, vi ono što radite da biste smanjili sastojke, odnosno koncentraciju azotnih oksida u izduvnim gasovima, to su mere koje direktno povećavaju udeo HC-a u nesagorelim gasovima. I obratno, ako želite da eliminišete u procesu sagorevanja, znači formiranju komore za sagorevanje i tako dalje, sve ono što se tiče znači, radnog ciklusa, ako želite da smanjite koncentraciju HC-a u izduvnim gasovima, vi podižete maksimalnu temperaturu sagorevanja i podižete koncentraciju azotnih oksida. To je taj takozvani HCNOX paradoks. Hoću da kažem, to su prilično veliki tehnički problemi koji su, nažalost, i doveli do čuvene afere Dieselgate koja je krenula kod Volkswagena. I posle toga mnogi izražavaju sumnju uvek kada se donose ovakve odluke i to jeste poljuljalo ugled Volkswagena, ali dobro, možda u svetu kod nas, Volkswagen je i dalje onako. Pa da. I na ceni i u svakom smislu auto broj 1. Da, pazite, mi imamo, znači svako tržište ima neke svoje specifičnosti. Ja se šalim, uvek to sam čuo na terenu od jednog čoveka koji kaže za mene Golf 2, dvojka, u žargonu, najbolje vozilo. Pa kažem, a zašto tako mislite? On kaže, pa znate, evo sada vidu sam, moj komšija ima i vozi ga po njivi. Može da ide svuda. I tako dalje. Mislim, to su specifičnosti neke, ali generalno i to kada se povlače neka vozila i tako dalje, ne shvata se to uvek u svetu kao loše. Znači, vi imate slučajeve i kad nezavisne komisije i tela ne nađu da je nešto loše na vozilu, kao što je recimo kod Dieselgate-a nađeno kod Volkswagena, nego sami proizvođači urade povlačenje vozila da bi nešto na njima zamenili i tako dalje. To daje jedan dobar signal kupcima da oni, znači, kad vam prodaju vozilo, brinu o tome i vode računa i ako je nešto potrebno, pozvaće vas da o njihovom trošku to urade. Hajmo da uključimo malo gledalce. Evo, da čujemo vas. Dobro jutro. Dobro jutro, gospodine. Izvolite. Jako zanimljiva tema, barem se meni čini. Jeste, gospodine Žiko, zanimljiva tema. Mi samo pričamo, ali od realizacije nema ništa. A šta biste vi želeli da se realizuje odmah i sad? Normalno. Evo da kažem ja šta se meni desilo pre 10 dana. Išao sam da registrujem kola i morao sam, zato što je tuđa, znači greška. Da li ja treba da plaćam tuđe greške? Treći put registrujem, znači, nova kola. Nisam imao nikakvih primedbi, problema prve tri registracije. Sad na ovoj četvrtoj registraciji, onaj na tehničkom pregledu, nije mi saobraćajna dozvola sa sertifikatom vozila. Teže je vozilo 50 kg. Znači, bilo je upisano 960, a sad je po nekom sertifikatu 1016 kg. I sad mi je on dao, ne može da mi registruje kola, morat ću da platim 1500 dinara novu saobraćajnu dozvolu. Pa ja nisam pravio saobraćajnu dozvolu, nisam upisivao podatke u saobraćajnoj dozvoli, nego ili ti na tehničkom pregledu ili u miliciji, u SUP-u. E sad, ajmo da se vratimo na ovu priču o kojoj pričamo. Naravno da smo na vašoj strani i naravno da je to, ako je bilo problem i ako nešto nije u redu, trebalo odmah kada ste prvi put registrovali vozilo da se detektuje, otkrije i da se reši, a ne posle 3 godine. Vaše mišljenje o inicijativi, ideji, zahtevu, predlogu da se od naredne godine zabrani uvoz automobila sa Euro 3 motorima? I starija vozila. Kako je vaše mišljenje na tu temu? A samo na tu temu. Pa na tu temu, eto i to sam htio da vam kažem. Ja sam platio 4500 tehnički pregled, a u gradu vidimo ima krš vozila, ima vozila bez farova, bez signalizacije,
oni dizelaši kao parnjače rade, kako su oni mogli da budu pušteni na tehničkom pregledu, a kad je uvedeno to plaćanje tehničkog pregleda, to će biti rigorozna kontrola. Na najmanju grebotinu neće moći da izvrše tehnički pregled. Aj sad vi meni to objasnite. Iskreno rečeno, ni meni nije jasno kako i na koji način se to što vi pričate, a realno je deo naše stvarnosti, kada vidiš, ma i u centru grada, i u centru kaže, praši ko parna mašina, dizelaši, naročito. Ja to često vidim uz bubanje ovako, kad ubace u drugu. Ali to će isto biti ograničeno, znate. Znači, pravilnik o radu tehničkih pregleda koji je počeo da se primenjuje sredinom godine, u njemu postoje odredbe gde će za svako vozilo pojedinačno se meriti sastav izduvnih gasova, odnosno određene komponente, i one će morati da odgovaraju onome što je propisano za takvo vozilo. Dakle, ako je to Golf dvojka sa standardom Euro 1, morat će da zadovoljava standarde tog Golfa dvojke. Ali recimo, mislim, Euro 1 to je već... Ali evo, Euro 3, 4, 5, 6, nema veze. Tu mora da budu standardi ispoštovani u pravom smislu. Pazite, proizvođač kad plasira svoje vozilo, znači recimo za evropsko tržište, ok, to je vozilo Euro 4, ali Euro 4 to je limit. On daje podatke za taj tip vozila. I taj tip vozila ima lepezu motora, znači za svaki motor se zna kolika maksimalna može biti. I na tehničkom pregledu će sa početkom primjene tog stava početi da to kontrolišu. To znači da, znači, vaše vozilo vi ne možete skinete, kao što je, kažete, ne znam, katalizator ili DPE filter ili EGR ventil i tako dalje, i da se pojavi... To neće moći. To neće moći. A dobri su ti uređaji. Na jednom tehničkom pregledu, onako preventivno, merio koncentraciju izduvnih gasova i kaže, nešto nije u redu. Šta nije u redu? Nešto nije u redu, kaže, boga mi, morat ćeš to da središ do registracije. Da. Vrlo brzo sam shvatio da je otišla turbina. Da je otišla turbina i kad smo zamenili, kaže, sad je u redu. Da, da, da. Razlog ti je bilo to, ali pitanje je vremena. Zapravo sada, zapravo svi građani i vlasnici vozila sada trebaju da dobiju informaciju o tome kakav je stanje vozila, odnosno izduvnog sistema, da bi za narednih godinu dve, kad će to početi da se primenjuje, mogli to da otklone na vreme. Jer ako se čeka zadnji moment, to će biti problem. Dobri automehaničari to znaju da detektuju, a kažemo, već imamo i te savremene uređaje koji mogu da predvide raznorazne situacije. Mi merimo, vi merite, znači, koncentraciju tih sastojaka, tako da ako pokaže da je iznad, nešto nije u redu, mora da se interveniš. Ajmo da čujemo priču, vaše razmišljenje na ovu temu, vaš odgovor. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pitanje... Dobar dan vas i vašeg uvaženog gosta. Imao bih samo jedno pitanje za gosta. Kad govori o ovim koncentracijama, raznim nepovoljnim situacijama što automobili izbacujete, pitam, kolike su te koncentracije koje izbaci jedan odžak koji gori ugle u celoj Srbiji? Da li je to nekih više 10 na 12 ili 10 na 15 potencijalnih izbačenih materija. I ko zagađuje atmosferu? Da automobili zagađuju atmosferu, leti bi bilo veće zagađenje, a ne zimi. Zimi se podavili smo od odžaka koji spaljuju ugalj. To je moj komentar. Da, tako smo zapravo i počeli ovu emisiju, pa smo između ostalog rekli šta su razlozi, pomenuli tim redoslovom kotlarnice na mazut, domaćinstva koje se greju na drva i ugalj, pa tek onda pomenuli automobile, ali sve su to faktori koji generalno, ne znam da li imate taj podatak, ali svakako jako puno zagađuju atmosferu. Znači, gledalac je apsolutno u pravu, da se razumemo. Znači, saobraćaj učestvuje sa nekih 27-30% u zagađenju. A gde je onih 70? A onih 70% otpada na industriju i na grejanje. Znate? Znači, mi sada uvođenjem ovih, da kažem, zabrana uvoza vozila i tako dalje, mi tu ne rešavamo problem. To je samo jedan deo problema. To je jedan deo problema. Pazite, vi imate apstraktnu situaciju da se ljudi isključuju sa centralnog grejanja i prelaze, što kaže gledalac, na ugalj ili drva ili pelet ili ne znam šta sve i koje varijante.
gde je koncentracija ovih materija značena, znači mnogo veća, kad vi ugalj sagorevate bez filtera, znači vi ste napunili vazduh česticama. Čestice su posebno opasne, to je znači smrt za organizam. Znači, ako ovu intervenciju, odnosno ovaj propis koji treba da se, kažem, donese, ne prate i aspekti drugi, znači mi tu nećemo imati neki veliki efekt. Tako je. Tako je, za početak, ono što kažemo da omogućimo, između ostalog tamo gde ima uslova da se udi to centralno grejanje na plin i da ne bude skupo. I o tome mora da govorimo. Što više korisnika, što niža cena, pa svako bi želeo da ono ne razmišlja o tome da ujutru ustaje, iznosi pepeo, potpaljuje, ako je mirno vreme da se guši, jer vraća, tako da čisti odžak i to. I dobro, jedno zanimljivo pitanje tiče se goriva. Moj prijatelj koji ima servis automobila u Durlanu kaže, ali znaš šta Žiko, sve je to lepo, euro 5, euro 6, ali ti vlasnici automobila sa euro 5 i euro 6 dolaze kod mene vrlo često na servis, upravo razlog je gorivo. Da li mi imamo gorivo koje može da odgovori tim najvišim standardima u Srbiji? On kaže ne. A šta vi kažete? Pa pazite, znači mi gorivo nismo ispitivali, da se razumemo. Postoji inspekcija koja se time bavi i to bi trebalo bude njihov posao. Što se tiče dokumentacije koja ide uz gorivo, znači vi kad imate transport goriva od, ne znam, skladišta do punionice, ide propratna dokumentacija uz to gorivo i na toj dokumentaciji piše, znači, pišu karakteristike tog goriva. Na punionici čovjek to proverava, naravno, to sve mora da bude po standardima, taj 590 standard za dizel, na primjer, mora da bude zadovoljen. I ne bi trebalo da se dešava da tako, da kažem, eminentni proizvođač goriva, što je recimo kod nas, mu se desi da gorivo koje je slabije kvaliteta. Znači, to bi bila velika, kako kažem, veliki incident. Da, prosto. Ali možda se nekim kanalima doprema i gorivo koje nije, da kažem, kontrolisano kvalitet i tako da je. To ja ne znam, ali... Ali generalno ne bi postojala ona razlika na benzinskoj pumpi kad te pita hoćeš euro dizel ili hoćeš avio ili neki drugi super motion i to te... A to su sada aditivi koji se dodaju i tako da je. Znači, vi imate, pazite, gorivo, vidite, ne znam da ste obratili pažnju, ali... Koje skuplje? Da, to ste da kažem. Da, imate, znači, imate benzin koji je skuplji jeftiniji, znači, razlika je u oktanskoj vrednosti, odnosno otpornosti prema detonaciji. Sad recimo uzmete 100, ono vam je otpornije na to detonatno sagorevanje. Znači smatra se da će to se, te detonacije sitne, da će se ređe javljati kod takvog goriva ili se uopšte neće javljati i time štitite svoj motor. Ali htio sam nešto drugo da vam kažem. Znači pogledajte, recimo početkom godine isto je izvršena izmena nomenklature i označavanja goriva. Pa vi sada na našim punionicama za oznaku benzin vidite E7 oznaku, a za dizel vidite oznaku B7. I to je naravno malo ljude zbunjivalo zašto se sa B označava dizel gorivo, tako kad B je početno slovo benzina, jel? Da, da. U stvari nije to. Znači, Srbija ima, postoji nacionalni plan o uvođenju alternativnih goriva generalno, ne samo i alternativnih izvora energije, ne samo za goriva, nego generalno za sve, i za struju i tako dalje. E7 znači da u benzinu treba da ima 7% etanola, a B7 znači da u dizelu treba da ima 7% biodizela. A tako, to je to. A to je ekološka jedna, ekološki zahtjev, zato što ta alternativna goriva bolja sa aspekta sagorevanja u smislu da emituju manje štetne sastojke. E, da, doneli ste mi zanimljivu dokumentaciju i zanimljive tabele, pa ćemo nešto prokomentarišemo, naročito oko hibridnih i ovih automobila na gas, odnosno plin. Ali pre toga da čujemo i vas. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, poštovanje gospodine Žiko i poštovanje profesoru i pozdravljam ove prethodne gledalce, stvarno, vi ste uvek jedan pošten čovjek koji dovodi domaćine i drago mi je zbog toga, zato se uključujem, stvarno ova tema ozbiljna,
mislim, iz dana u dan sve više nešto vidimo, ovaj, konkretno autobusi polovni dođu, nije samo u Nišu, nego i u Beogradu i bilo gde, uvoz, to je, ta pusta ekonomija nas će uništi. I konkretno, recimo, 500 evra limuzinu, kakva je ona, niko to ne vodi reda, znači uvoznici treba spretiti, ajde da ne budem filozof, nego činjenica da profesor stvarno stručno objašnjava, ali kako rešiti? Problem rešiti, zabrana uvoza, te god doćete, evo konkretno uvoz, mi ćemo i ekonomski da stradamo naše proizvodnja, konkretno košulja 500 dinara. Konkretno je to na taj primer. Mi smo, treba zabraniti uvoz, to što tamo se baca, mi to grlimo. Jao, Petroniviću, nije samo po pitanju automobila, pa jako onako uvredljivo zvuči kada kažu, kada se neka roba ili hemijske prirode ili, ajde kažemo, prehrambene namirnice kažu za potrebe Evropske unije proizvodi se roba tog i tog kvaliteta za druge zemlje iz istočnog bloka Evropske unije, drugog kvaliteta, a za nas roba trećeg kvaliteta. Ništa novo. Ja ne znam koliko je profesor upoznat, pričalo se i o tome da smo mi odavno imali tu želju da onemogućimo, da ograničimo uvoz tih automobila sa standardima Euro 3, ali da Evropska unija kaže stop, ne može to tako, ako i to želite, onda morate da povećate porez na te automobile, što mi nismo prihvatili, ostalo je tako. Dakle, još mnogo, mnogo uslovljavanja, moj Petronijeviću, nažalost, saglasan je pretpostavljen, naročito kad je rekaže prašak u Nemačkoj nije isti kao prašak u Srbiji, čokolade ili te bombone sa tom i tom robnom markom razlikuju se ovde. Dakle, priča je mnogo, mnogo šira. Automobili i ova priča je samo jedan segment te priče, gde se mi danas nalazimo i kako se nalazimo. I na nekom smo putu, verujem, dobrom, ali na tom putu saznemo šta sve nije bilo dobro. Da, da. Mi u ovoj situaciji i u svim drugim, mi moramo da uradimo ono što mi možemo da uradimo. Znači, mi ne možemo da radimo ono što ne možemo da radimo. Ali da vidimo, postoje li neke stvari koje mi možemo da uradimo. Kao što vaš gledalac kaže, šta mi možemo da uradimo ovde? Znači, ja kažem, najpre kao društvo, odnosno kao država, moramo da se odredimo prema tome hoćemo li brinuti o zagađenju ili ne. Znači, ako kažemo da, onda moramo da uradimo sve ono što možemo da dobijemo efekat. Ako kažemo ne, onda smo u velikom problemu. A možemo, znači, možemo. Znači, pazite, vi možete da izračunate koliko košta to što sada mi udišemo. To može da se sračuna. Može. Znači, vi tačno imate, vode se statistike i evidencije koliko ljudi se razbolilo od, ne znam, obstruktivne bolesti pluća, pa onda srce, pa šta, mislim, organi drugi i tako dalje. Jer, znate, sve ovo što mi pričamo, postoje, spomenuli smo malo pre, te čestice, te PM, to je, znate šta je to? To je mikronsko. Znači, vi to de facto ne možete vidjeti golim okom. Mislim, ja ne mogu, možda vi možete. Teško, ne odvajam se od cvikera. Taj PM, to su čestice koje su, koje, da pojasnim, PM10, to su čestice koje mogu da stanu u krugu koji je prečnika 10 mikrona. 10 mikrona. Kojih izmeri? Pa, mislim, postoje metode. Postoji, naravno, metode. Ali hoću da kažem, to još i nije toliko opasno. U okviru tih čestica koje mi kažemo čestice, jel? PM, PM, postoje čestice koje su mnogo sitnije. Znači, 5 mikrona, 2,5 mikrona, 1 mikron. Čisto informacije radi da građani znaju, debljina vlasi, kose, jel? Je 50 do 70 mikrona. Znači, to su čestice koje su, recimo, 10 puta sitnije od debljine vlasi kose. I to sada kad vi udahnete, znači prvo, sastav tih čestica je raznolik. Znači tu ima i dima, i čađi, i raznih kiselina. I što je najgore, ima teških metala. I vi to udišete, to uđe u pluća, uđe u alveole i posle se raznosi. Prvo što smanjuje kapacitet pluća, jer jednostavno se taloži. Ne postoji mehanizam koji će kvalitetno to izbaciti.
onda preko krvi ide i tako dalje i tako dalje. Zato kažem, to je veoma, veoma opasno. Je dobro, jedno pitanje koje se otvara i gde država reaguje sa smanjenjem, oslobađenjem plaćanja poreza, evo, to su hibridna vozila, evo već ne znam da si se vozili eko ili luks taksije, ali ono savršeno, ono apsolutno tišina, čovek vozi, se čuje motor, kaže, pali se po potrebi, sad se kaže vozimo na struju. E tako, takođe električni automobili postaju trend negde u Evropi, država daje olakšice koje se mere hiljadama evra, verujem da će doći i kod nas taj trenutak, a za sada, evo, vlasnici hibridnih automobila od 1. januara sledeće godine biće oslobođeni plaćanje poreza na upotrebu motornih vozila, to je odlučila vlada Srbije, uslov je da se radi o vozilima koji imaju jedan od motora pokretan električnom energijom. Eto to, iznos poreza za upotrebu motornih vozila, to izgleda jako simpatično. I ono, evo do 1100 kubnih santimetara, svega 1290 dinara. Evo recimo, do 2000 kupika, 5000, do 1600, 5570 i tako dalje. Da čujemo gledalce, pa ćemo da se posle nastavno, imate tu tabelu što ste mi dali? Imate? Da, da. E, da. Pa ćemo prokomentarišemo to. Izvolite. Dobro jutro, Matožiko. Dobro jutro, Saša. Pozdrav tebi i tvojom gostu. Dobro. Slažem se sa tom temom i treba tako da bude, ali postavljam pitanje. Šta je sa standardom građana Srbije? Svi mi hoćemo da imamo nove auta, hoćemo nove kotlove da imamo i tako dalje i tako dalje. Podržavam temu, ali dajte ta država, ako hoćemo da se ne grejemo na drva i ugalj, neka pomogne nama građanima ili mazut. Da. Neka pomogne da kupimo nove kotlove koji neće da ugrožavaju uopšte. Treća stvar, Žiko, samo ti završim dosadne sretine svakog dana i dalje gore dune. Zato ne zagađuje, niko ništa ne pominje godinom. Eto, kratko, jasno, neću da vas zadržavam. Hvala Saša, o tome smo i govorili, a postoji jedan problem, nedaleko od Medošovca preko puta čovek javlja i nema kome nije prijavio i inspekcijama i gradu, pale se, sad zakon kaže da mora se uhvati taj trenutak i kad se to dešava zbog dokaza, ali svedoci smo da se pale gume, da se mnogi, nažalost, i greju, seku gume, greju se... To je katastrofa što se tiče vazduha. Znate, ja sam zato rekao, znači, vi ovako, pogledajte, moj predlog sledeći, znači, da se sračuna 10 godina koliko košta lečenje ljudi i koji su troškovi zapravo tog zagađenja na nivou države. Šta? Mi, znači, država, znači, iz fonda se to plaća, lečenje, tako dalje, drugo, ono što se ne plaća iz fonda, ljudi moraju iz svog džepa da plate, i tako dalje, i tako dalje. To košta. Sračunajte to na 10-godišnjem nivou koliko je, onda taj novac koji de facto nemamo, uzmite kredit, jer mi ćemo ga svakako platiti za 10 godina, uzmite kredit i uložite tako da ljudi mogu da dobiju centralno grejanje, recimo, jeftinije ili možda da im date subvenciju da uvedu toplotne pumpe ili neke druge izvore, recimo, za grejanja koje će biti ili nešto vezano oko nabavke vozila, da subvencije budu. Znači, to je samo jedna ideja. Dalje, znači, pogledajte malo naše drumove, ulice, recimo, po gradu. Znači, vi kad stanete i pokušate da radite neki trafik kontrola, odnosno da brojite vozila i tako dalje, vi vidite da u našim vozilima se vozi 1 do 2 čoveka maksimalno. Znači, najde neko vozilo sa više. Tako je. Ono je malo. Znači, da vidimo taj gradski prevoz, može li onda se unaprijediti? Da li možemo možda neki sharing da radimo, da vidimo imamo li mi mogućnosti, jer bez obzira što mi nismo ekonomski jaka država, nekada to ne mora da bude odlučujući korak da nešto ne možete da uradite. Znači, pogledajte Nemačku, na primjer, oni ako žele da uvedu sharing vozila, znači da vi uzmete vozilo na jednom mestu, odvezete se recimo do vašeg radnog mesta, tu imate stanicu, ostavite to vozilo, odete na posao, to vozilo će neko uzeti pa će otići na neko drugo mesto i tako dalje i tako dalje. Znači, zamislite mrežu, kao što ima sad autobuske stanice za gradski prevoz, da imate recimo isto takve lokacije gde stoje vozila, gde svako ko je tu član i tako dalje, može da uzme vozilo,
plaća neku članarinu, plaća nešto, znači po kilometru koji pređe i tako dalje, ode do nekog mesta, ostaje tamo, tamo ga neko drugi uzme i tako dalje. Znači nešto slično kao što radi taksi, ali znači vi niste vlasnici, vi učestvujete u tom. Onda ta vozila mogu da budu, da imaju pogon, recimo čisto električni i tako dalje i tako dalje. To je jedna stvar, to je, na primjer, jedan detalj. To, na primjer, to će ići u Nemačkoj, ali će tamo ljudi koji imaju vozila vrednosti 30-40 hiljada evra malo teže da se odreknu tih vozila. Da me razumete? Da. Nije to ni za njih mala para. Ovde kad već imamo stara vozila, tako da je. Znači imamo neke mogućnosti ideje gde to bi možda moglo da funkcioniše. Uz neka ulaganja, a novac može već da se navuče ovako ili onako. Znači, da vidimo, je li nama interes da živimo zdravije ovde ili ovaj nam nije interes. Ako je interes, u to ćemo ulagati. E sad, prosto je nevjerojatno, profesore, evo gledam na sat, prekoračili smo leti sve moguće. Mi smo planirali jedno pola sata, a već ćete tu skoro sat da bude. E, dobro. Da čujemo kratko, molim vas, hibridna vozila, vozila na električni progon, da li smo nešto promenili pošto smo počeli da u benzince montiramo plin, a testiran, da li se tu smanjuje emisija štetnih gasova? Smanjuje se, znači i kod uvođenja TNG-a i kod uvođenja CNG-a smanjuje se, da kažem, globalni nivo emisije, ono što imamo na izdovu. Treba biti oprezan sa azotnim oksidima, ali, kažem, ako regulativa postoji, oni su nešto malo, hoće da budu nešto malo viši. To sve, naravno, zavisi, moram da kažem, i od vrste motora, da li je to kakav i tako dalje. Ali globalno se smanju. To je što se tiče TNG-a i CNG-a. Što se tiče hibrida i elektrovozila, znači, to korisnici uopšte nemaju uvid. Znači, vi jednostavno kod elektrovozila nemate tu direktnu emisiju nemate. Postoji neka tamo indirektna, o tome ćemo nekad drugi put da ne se oko toga, ali recimo hibridni sistem podrazumeva da vozilo ima pogonski sistem koji čini motor sa unutrašnjim sagorevanjem, benzinski ili dizel, i pride ima elektromotor. Koji su kompatibilni, je li tako? Naravno, oni rade u, da kažem, režima koji su predviđeni, koji su tako predviđeni da vi kao vozač zapravo vi samo rukovodite kretanje vozila, vi uopšte nemate mogućnost da birate kada će koji pogonski agregat da radi. S tim što svi hibridi nisu isti, to isto mora da se kaže. Znači, tu imamo lepezu. Znači, kad pogledamo ovako, da kažem, stručno, mi tu imamo neke mikrohibride gde svako vozilo koje ima start-stop sistem, ono već ima nešto što je, ali se generalno ne ubraja u ovu kategoriju koja će biti izuzeta od poreza. Onda imate hibride koji mogu da se kreću više ili manje sa svojim elektromotorom, ali svejedno, znači za gradsku vožnju, hibrid je zaista, zaista dobar izbor. Što se tiče ekološke strane. Tek smo načeli priču, strašne su ove tabele što ste mi doneli, kaže uticaj na zdravlje ljudi, pa onda PM čestice direktno utiču na bolesti, rak pluća i na kardiovaskularne bolesti. Ovde imamo azot dioksid, iritacija pluća, edem, bronhitis i tako dalje, pa onda CO utiče na rast fetusa kod trudnica, CH i tako dalje. O tome ćemo nekom drugom priliku. Samo još jednom gledalca čujemo. Halo. Dobro jutro, gospodine Senjaš. Dobro jutro, izvolite. Zdravko će ovdje iz Nelšice. Drago mi je. Hteo sam da postavim jedno pitanje gospodinu. Mislim da mnogo daleko idemo vezano za upravo hibridi i tako dalje, vozila, električni pogon i tako dalje. Ja mislim da kod nas treba počnemo nešto što su imali Beskovčani pre 20 godina. A to su bicikli. Ali na sledeći način, da uvedemo, kao što je uvedeno, recimo u mnogim gradovima u svetu, žuta linija, znate, za gradski prevoz, da mi uvedemo zelenu liniju za bicikle i električne trotinete i tako dalje. I da recimo u centru grada Niša postavimo recimo 5-6 punktova gde možete da ostavite svoj biciklu. Ali da bude bezbedna. Da se ne ukrade. Da se ne ukrade. Znači, mi hoćemo da radimo nešto, ali zakon ne rešava te probleme. Ja policajca ne vidio nigde na ulici. Nek vam ukrade neko biciklu, nema kome da prijavite.
Znači, prvo... Bez lanca, bez debelog lanca i obezbeđenja ne ostavljajte bicikl u niš. To da se razumemo. Pa da se razumemo. Tako je. Nažalost, nažalost je tako. To je strašno. Gospodine Stojanoviću, imate u Holandiji, gledao sam prilog, kompletno opremljen, i oni imaju te probleme, nemoj da mislim da me krađe. Znam, pričali mi. Ali kompletno opremljen sistem za bicikle gde na lift diže biciklu gore i okači ostavi. I neka bude besplatno. Da. Upravo ste, Zdravko, koji ću pričali meni u Holandiji, pitam zašto voze ove vreme što je bicikle stare 40-50 godina, kao što ono, kaže, pa i ovde se krade automobili, niko nije luda, kupi nove, ovaj niko neće da ukrade. Pa kako se krade? Pa kaže, ukrade biciklo, vozi se, baci na drugi deo grada, imaju taj servis gde se donose ti odbačeni automobili, ovaj bicikli, tako da to funkcionira, ali funkcionira, sve ovo lepo. I čovjek je upravo, ajde za početak, profesore, poštojemo onu žitu liniju za autobuse koju ne poštojemo, pa onda da pravimo i tu zelenu traku za bicikliste. Pa, recimo za vozila, ova što ste spomenuli, hibridi i elektrovozila, znači postoje različite subvencije u svetu. Naravno je da, logično je da bogate zemlje daju veće subvencije i tako dalje, ali recimo besplatni parking, vožnja tom žutom trakom koja je predviđena za autobuse u velikim gradovima, to je takođe isto neka subvencija koja se daje ovakvim vozilima. Profesore, tek smo našli priču, predlažem da se za jedno mesec i po dana, kada imamo nove podatke, kada pristignu podaci o uvozu automobila, definitivno za ovu godinu, za ovu 2019. godinu, se ponovo sastanemo, a umeđu vremenu pratit ćemo sve vesti koje nam stižu iz Agencije za bezbednost u saobraćaju, iz nadležnog ministarstva, pa da nastavimo razgovor, jer čini mi se da je ovo priča mnogo, mnogo šira od ovih 45 minuta koliko smo je posvetili pažnju. Hvala vam. Hvala vama. U nastavku programa izveštaj Automoto Saveza Srbije, a onda najavljujemo jedan zanimljiv festival koji se dešava u Nišu, festival